Hoću da vam sada kažem jedan citat iz Biblije. Sad ću da vam čitam iz Biblije. Sad ću da vam čitam iz knjige Izlaska. Knjiga Izlaska ili druga Mojsijeva knjiga. Kaže ovako. Ovako kaže Gospod Jehova Izraelcima kad su bežali, nego izlazili lepo sa Božjim blagoslovom iz Egipta. I sad došli oni do Crvenog mora. I sad treba da prođu, a ovi Egipćani za njima jure, hoće da ih pobiju sve. Jer Egipat je jedan đavo. Egipat je đavolja nacija bio. I faraon je đavo. I sad on neće da pusti Jevreje da idu gdje ih Bog vodi i on juri za njima. I sada pazi šta Gospod kaže. Ovo je glavni stih, ali ja ću vam pročitati više nego jedan stih, da biste razumeli celu priču, ali ovo je glavni stih, prvo ću njega da pročitam, jer on je bitan. 14. glava, 14. stih iz knjige Izlaska. Ovako kaže Gospod. Ovako kaže ovako kaže Mojsije, pardon, njemu je Gospod rekao. Kaže ovako, 14:14. Gospod će se boriti za vas, a vi mirujte. Zamisli to! To treba da zapamtite za sva vremena. Ako budete držali Gospodove zapovesti i verovali u njega i voleli ga kako treba, Gospod će se boriti za vas. I kaže, a vi mirujte. Znači, vi ne treba ništa više da radite. Vi stojite i gledajte Božje spasenje. Nema vi šta da se borite. On će da se bori za vas. Pa vidite li vi kakav je Jehova? Pa znate koliko ja volim Jehovu. To je takav. Zamislite. Znači, kad ste moji, nemoj da se plašite prokletih Egipćana. A Egipćani predstavljaju svako drugo zlo. Egipćani predstavljaju i NATO pakt danas. Znači, to su oni koji vas muče, koji hoće da vas ubiju, koji hoće da vas oštete. Znači, to je đavo u vašem životu. Znači, ponavljam opet, Gospod će se boriti za vas, a vi mirujte. Znači, to se dešava sa ljudima koji drže zapovesti, koji poštuju Boga i koji se boje Boga. Ne samo da poštuju. A taj strah posle prelazi u ljubav, ali za početak čovjek treba da se boji Boga. A onda strah se kasnije pretvara u ljubav za Boga. Evo, a sad ću da vam počnem da čitam ovo malo pre od stiha 10, znači malo napred, pa ću da dođem do ovoga stiha, pa ću još malo da produžim, da vidite o čemu se radilo. Kaže ovako, stih 10 iz iste glave. Faraon se približavaše se, on juri na konjici sa konjima, a sinovima Izraeljevija, znači Izraelu. Sinovi Izraelji podigoše oči i gle, Egipćani iđahu za njima. Problem. I sinovi sa Izraeljevi mnogo uplašiše i povikaše ka Gospodu. Prpa. Oni rekoše Mojsiju, zar ne beše grobova u Egiptu, nego nas odvede u pustinju da izginemo. Vidi, on se sad žale Mojsijevu, što nas nisi dozvolio da umremo u Egiptu, nego sad da umremo u pustinji. Sad i Mojsije kriv, što oni nemaju vere da će Gospod ih spasi. Kaže, što nam učinite si nas iz Egipta izveo? Oni jadnih izveo iz ropstva, a oni sad njega krive. Jer vidite kakvi su. I nismo li ti govorili u Egiptu,
pusti nas da služimo Egipćanima, jer volimo da služimo Egipćana, nego li u pustinji da izginemo. Čuj, volimo, volimo da služimo Egipćanima. Kaže, Mojsije odgovori narodu. Kaže, ne bojte se. Čuj šta kaže Mojsije, Božji čovjek. Ne bojte se, ono što ja vama kažem, isto Božji čovjek. Ne bojte se, ako držite zapovesti, ne bojte se. Kaže, ostanite na mestu i gledajte izbavljenje koje će vam danas Gospod doneti. Čuj šta kaže Mojsije. Jer Egipćane koje danas vidite, nećete nikad više vidjeti. Alo! Pa zamislite vi te reči. Čuj šta kaže čovjek, Božji čovjek. Kaže, ne bojte se, ostanite na mjestu i gledajte izbavljenje koje će vam danas Gospod doneti, jer Egipćane koje danas vidite, nećete nikad više vidjeti. A Gospod će se boriti za vas, a vi mirujte. Sad došao sam do onog stiha koji sam citirao na početku. Gospod reče Mojsiju, šta je ta vika? To je retoričko pitanje, kao da Gospod ne zna. Gospod reče Mojsiju, šta je ta vika? Gospod dobro zna o čemu je vika i zašto je vika. Ali on kaže Mojsiju, to je tek tako da započne konverzaciju sa njim. Kao šta je ta vika? To ne znači da Gospod ne zna. Kao što je onaj potkonjak priča, kao eto, Bog ne zna, pita čovjeka o čemu se radi. Kad je pitao Adama o čemu se radi. Pa ne znači da Bog ne zna, to je retoričko pitanje. Kad ja pitam tebe nešto, a znam, a ja te pitam opet, hoću da čujem tvoj odgovor. A znam ja o čemu se radi. Tako i Gospod kaže, šta je ta vika? Kaži sinovima Izraeljev, nek se krenu. Nek krenu napred. A ti digni štap svoj i pruži ruku svoje na more i rascepi ga. Rascepi ga! I sinovi će Izraeljevi ići posred mora suhim. Alo! Samo digni štap svoj u kojem je moja sila. Kaže, ja ću učiniti da otvrdne srce Egipćana i da idu za vama i proslavit ću se na faraonu i na svoj vojsci njegovoj. Kao što se i jeste proslavio. Na kolima njegovim i na konjanicima njegovim. Mi nalazimo ta kola i točkovi dan danas u Crvenom moru. I Egipćani će poznati da sam ja Gospod, da je Jehova Gospod, a ne Allah ili neki drugi. Kad se proslavim na faraonu, na kolima njegovim i na konjanicima njegovim. Anđeo Gospodnji koji iđaše pred vojskom Izraeljevom otide im za leđa. Vi znate da su Izraelčani imali oblak, stup koji je išao pred njima i osvetljavao im put. Sada taj oblak i stup dima, on je se preselio nazad, iza Izraelaca, da ih štiti od Egipćana, da ih odvoji od Egipćana, da Egipćani ne mogu da priđu Izraelcima. I kaže, i otide im za leđa i stup od oblaka koji iđaše ispred njih, krenu se i stade im za leđa. On se postavi između vojske egipatske i vojske izraelske. Taj oblak beše mračan na jednu stranu, a na drugu stranu osvetljavaše noć. To se čak dešavalo po noći. I pazi sada, ona strana koja je mrak, to je bilo mrak za Egipćane. A ona strana oblaka koja je osvetljavala noć, to je bilo osvetljavanje za Izraelce.
Znači na dve strane, na jednoj strani mrak, na jednoj svetlo. Taj oblak, aha, to sam pročitao već. I te noći dve vojske ne pristupiše jedna drugoj. Znači nije Gospod dao da Egipćani mogu da pristupe izraelskoj vojsci. Mojsije pruži ruku svoju na more i Gospod uzbi more vetrom istočnim, koji zaduva jako celu noć. Ovo nemojte da mislite da je slučajno rečeno vetrom istočnim, jer istok je Gospod, istok je odakle spasenje dolazi. Ali to ima prenosna značenja i duhovna i nebeska, ali ja vam sada čitam samo bukvalni smisao je to dovoljno dobar da ne treba da vam objašnjavam sve druge smisle. Nekad vam čitam samo bukvalne smisle. Tako da kaže, istočnim, koji zaduva jako celu noć i osuši more i voda se rastupi. Rastupi se voda mora. Sinovi Izraeljevi uđeše usred mora suhim i voda im stajaše kao zid s desne i s leve strane. Alo, voda stoji kao zid i sa jedne i sa druge strane. Egipćani ih terahu i svi konji faraonovi, kola i konjanici njegovi uđeše za njima usred mora. Uđeše i Egipćani, jer more postalo dva zida okolo. Misle oni, i oni će proći. Vidite koliko je zlo glupo. Vidite kako je zlo glupo. A Nemanja Blagojević kaže, zlo je toliko pametno, toliko mudro. A vidite koliko je zlo glupo. Da vidimo. I svi konji faraonovi, kola i konjanici njegovi uđeše za njima usred mora. U jutrenju stražu, znači pred zoru. Gospod pogleda na vojsku egipatsku iz stuba od ognja i oblaka. Znači Gospod gleda iz stuba koji se nalazi između izraelske vojske i egipatske vojske. Ali to nije Gospod Bog sam, to je njegov anđeo, ne bavi se Gospod, nije to sami Gospod, nego anđeo Gospodnji, ali pošto anđeo Gospodnji radi sve što mu je Gospod naredio, onda mi kažemo Gospod to uradi. Ali nije to Gospod uradio, nego anđeo koga je Gospod poslao. Znači, pogleda na vojsku egipatsku iz stuba od ognja i oblaka i smete vojsku egipatsku. On porazbaca točkove kolima njihovim, te ih jedva vucijahu. On napravi, anđeo Gospodnji razbacao im točkove. A oni su imali, znate kakve su opasne točkove Egipćani imali? Pa su imali one oštrice na točkovima. Jao, pa kad te onaj točak zakači, preseče ti nogu, telo, sve živo, užas. Ali, Gospod učini, te otpadaše točkovi, tako da oni konji jedva vuku kola bez točkova. Kaže, tada rekoše Egipćani, bežimo od Izrailja, jer se Gospod bori za njih s Egipćanima. Tek sad shvatili, kad se im otpali točkovi, da to nešto nije normalno, da se radi o božanskoj sili. Kasno su se setili. A Gospod reče Mojsiju, pruži ruke na more i vratit će se voda na Egipćane, na kola njihova i na konjanike njihove. A Mojsije pruži ruku svoju na more i pred zoru more opet dođe na silu svoju i Egipćani nagoše bežati od njega. Znači, more vraća se u silu svoju, u pravo stanje svoje, znači ono vodoravno, da je pokriveno i dno, a ne da su zidovi. Ali Gospod baci Egipćane usred mora. Vratiše se vode i pokriše kola i konjanike i svu vojsku faraonovu, koja beše za Izraeljevim sinovima u more ušla.
ali sinovi Izraeljevi iđahu posred mora suhim i vode im stajahu kao zidovi iz desne i s leve strane. Znači, i dalje voda stoji kao zidovi, gde su Izraelci, a tamo, gde su Egipćani, tu se sastaviše vode. Tog dana izbavi Gospod Izraelja iz ruku egipatskih i Izrael vide mrtve Egipćane na obali morskoj. Izrael vide krepku ruku kojom Gospod udari Egipćane i narod se poboja Gospoda i verova u Gospoda i u Mojsija slugu njegovog. Alo! Znači, čak i Izraelci vidjeli toliku silu Božiju. Sad i oni veruju. Sad opet oni veruju. A čujte, jeste čuli kako se žalili na Mojsija? Izveo si nas u pustinju ovdje da umremo. Bolje bi nam bilo da smo ostali sluge egipatske. Jel vidite kako govore malovernici? Ali šta je tu poenta? Znači, poenta je Gospod će se boriti za vas. Taj stih, 14:14. A vi mirujte. Sada da se vratim na Srbe. Da su Srbi kako valja, onda bi Gospod rekao u vezi Kosova, u vezi svega drugog, u vezi srpskih teritorija koje su oduzete Srbima. Gospod bi rekao, Gospod će se boriti za vas, a vi mirujte. Nećete morati da ispalite ni jednu raketu. Znači, tako se radi sa Gospodom. Normalno ovo ima i prenosna značenja sve ove. Ali vidite kako je Gospod radio sa Izraelom da nam da sliku i priliku kako prolaze ljudi u životu koji poštuju Boga i koji drže zapovesti, a kako prolaze oni koji ne drže. Jer očigledno Egipćani nisu držali Božje zapovesti, a Izraelci jeste da im je to nametnuto skoro silom od Mojsija, ali ipak Gospod ih štitio. Sada da vam ja pročitam samo malo iz ovu pesmu Mojsijevu, mnogo je lepa pohvalu Gospodu. Kaže, tada Mojsije i sinovi Izraeljevi zapevaše ovu pesmu Gospodu. Oni rekoše, ajde neka bude ovo tada Srbi, ajde neka bude tada Mojsije i sinovi Izraeljevi, ajde neka bude sinovi srpski ili neke druge nacije koja me sluša. Pevaću Gospodu jer se slavno proslavi. Konja i konjanika u more rinu. Jel znate, jeste čuli nekad reč rinu? Znate šta znači rinuti? Znači baciti, rinu. Meni je poznata ta reč iz Bosne, a ne znam vi da li ste čuli. Znači, Gospod je sila moja i pesma moja. On je spas moj bio. A to i jeste Gospod. On je Bog moj, ja ću njega slaviti. To treba svaki od vas da kaže. On je Bog i oca moga, ja ću njega uzvisiti. Gospod je veliki ratnik. Alo! Gospod je veliki ratnik! Nemoj da mislite da je Gospod samo blag i drag. Jeste Gospod i blag i drag, ali kad preteraš meru, čuvaj se. Znači, Gospod je i veliki ratnik. Ime mu je Gospod, na jevrejskoj, ime mu je Jehova, jer Gospod je prevedeno na srpski, a u originalu piše ime mu je Jehova ili Jahve. Ista stvar. On je kola faraonova i vojsku njegovu more rinuo. Najbolje se vojvode njegove utopiše u moru crvenome. Bezdani ih pokriše kao kamen utonuše. Vidite šta se dešava neprijateljima vašim, ako budete slušali Gospoda. Desnica je tvoja, Gospode, pokazala silu svoju. Desnica je tvoja, Gospode, neprijatelje satrla. Snagom veličanstva svoga
odbio si one koji ustaše na te, pustio si gnev svoj i oni kao slamu proštre. To je Jehova. Vode se uzdigoše od dihanja nozdrva tvojih. To je prenosno značenje. Ne znači da je nozdrve Božje diho on to kad je napravio vetar. To je kako se to kaže? Ne znam bolju reč sada. Pa prenosno znači. Nozdrva tvojih ne znači da je Gospod duvao iz nozdrva, nego to je... Metafora. Metafora, tako. Valovi se kao zidovi podigoše. Oni valovi se podigoše sa Crvenog mora kao zidovi za Jevreje, za Izraelce. U dubini mora skinuše se talasi. Stinuše se, talasi znači padoše dole na dnu mora, na kopno. Znači nema više talasa na moru, nego se pretvoriše talasi u zidove. A dušman reče, teraću, stignuću, delit ću ja plen. To je faraon, Egipćani, dušman. Teraću, znači oni ih terali. Nasitit ću se osveta moja, izvući ću mač svoj, ruka će ih moja istrebiti. Tako su mislili Egipćani ih hteli. A tako i svi naši neprijatelji. Ne radi se samo, rekao sam ovo, o Egipćanima. Ali ti dunu dahom svojim i more ih pokri. Utonuše ko olovo u dubinu vode. Ko olovo! Jel znate kako olovo tone u vodu? Tako potonuše Egipćani. Neprijatelji vaši. Ko je kao ti među bogovima, Gospode? Niko. To je odgovor. Ko je kao ti slavan u svetosti? Znači svet, a ne samo jak, nego i svet. Čudotvoran i dostojan hvale. Normalno. Ti desnicu svoju pruži i zemlja ih proždre. Proždre, neprijatelji. Milošću su svojom ti vodio i svoj narod izbavio i krepošću svojom ti ga pratiš u stan svoje svetosti. Čuše ga narodi i uzdrhtaše. Svi okolni narodi kad su čuli šta se desilo Egipćanima u Crvenom moru, uzdrhtaše. Tako bi srpski neprijatelji uzdrhtali. Da se vi okrenete ka Bogu. Muka ljude Filistejce spopade. Filistejce. Muka ljude Filistejce spopade. Ko su vaši Filistejci? Da ne nabrajam neke od vaših komšija. To su vaši Filistejci koji vas ne vole, koji vas mrze, koji bi vam sve najgore poželili. Znači muka ih spopade. Tad edomske prepadoše starešine. Znači imaju Filistejci, imaju Edomci. To su drugi narod neki koji vas ne voli. Drhat obuze Moavske junake. To je treći neprijatelj, Moavci. Uplaši se ceo svijet u Hananskoj. Svi oko vas na celom Balkanu uplašiše se od vas. Strah i trepet spopade ih. Od silne ruke tvoje kao kamen zamuknuše. Dok ne prođe narod tvoj, Gospode. Dok ne prođe narod koji si zadobio. Odvešćeš ga ti i posadit ćeš na gori nasljeđa svoga, na mestu koje si ti, Gospode, za stan sebi spremio u svetilištu koje tvoje ruke, Gospode, utvrdiše. Znači, ajmo dalje da preskočim stih 20. Marija, proročica, sestra Aronova, uze dajre u ruku svoju i k njoj priđeše sve žene s dajrama igrajući. Marija otpevaše sinovima Izraeljevim. To je Marija ona, sestra Aronova i Mojsijeva, za koju je Muhamed mislio da je Marija koja je rodila Isusa Hrista. On toliko nije poznavao Bibliju da se zbunio. To je ta Marija,
sestra Aronova, za koje je on mislio, jer posle ovoga Mojsija i Arona došao je Isus Navin, pa je Muhamed mislio da je taj Isus Hristos, on nije pravio razliku između Isusa Navina i Isusa Hrista. Samo da znate o kojoj se Mariji radi, ne majci Isusovoj, nego mnogo pre Isusa. Znači, pevajte Gospodu, kaže Marija i sve te žene, jer se slavno proslavi konja i konjanike u more rinu. Sad ću još nešto, ajde neću više, da završim. Ima još mnogo divnih stvari, ali ću da se zaustavim. Joj, šteta što vreme toliko prolazi. Znači, to je bilo, Gospod će se boriti za vas, a vi mirujte. To je bila ta tačka broj 7.